Mi danas, ovako ujedinjeni, poručujemo šta su prave vrednosti, za šta ćemo se mi boriti i u Narodnoj skupštini Republike Srbije i u Skupštini grada Beograda i što ću naravno zastupati kao budući predsednik Srbije. A to je pod jedan Dučićevski rečeno, verujem u Boga i srpstvo! Pod dva, ravna gora pobediti mora. Pod tri, s verom u Boga za kralja i otadžbinu. Jer ne zaboravimo, draga braćo i sestre, ono što je zaveštao najveći Srbin posle Svetoga Save, kako ga je zvao otac Justin Ćelijski, sveti vladika Nikolaj, Žički, Ohridski, sve srpski i sve pravoslavni, kada je rekao da su tri načela i glavnih srpskih vrednosti, a to su Bog, kralj i dom.